Kada se pomene izgradnja fabrike, puta ili rudnika, prvo što pada na pamet jeste ekonomski razvoj i zapošljavanje. Međutim, razvojni projekti mogu dovesti i do negativnih uticaja, kao što je zagađenje vazduha, vode i tla, pogoršanje klimatskih uslova, iscrpljivanje prirodnih resursa i uništavanje biljnog i životinskog sveta. Time se štetno utiče i na zdravlje čoveka, kao i na dugoročnu održivost privrede i društva. Na koji način onda osigurati da se pozitivna svojstva projekata iskoriste, a istovremeno negativna umanje? To se postiže upravo pomoću procene uticaja na životnu sredinu. Reč je o postupku koji omogućava da svi značajni uticaji predloženog projekta na životnu sredinu budu sagledani pre izdavanja dozvole. Postupak procene uticaja i projekti na koje se odnosi detaljno je regulisan Zakonom o proceni uticaja na životnu sredinu i pratećim podzakonskim aktima, i stoga detaljnije informacije mogu da se nađu u ovim dokumentima. Procena uticaja na životnu sredinu dodatno dobija na značaju jer Evropska unija očekuje da ovaj postupak bude i pravno regulisan i praktično sproveden u državi kandidatu pre nego što ta država, poput Srbije, postane punopravni član. To je zato što i sama Evropska unija poseduje standarde u pogledu procene uticaja. Informacije o njima dostupne su na sajtu Evropske komisije, tačnije u direktivi o proceni uticaja na životnu sredinu. Da se vratimo na konkretan postupak procene uticaja. Kako on obično izgleda? Da bi mogao da realizuje određeni projekat, investitor mora da dobije dozvolu nadležnog organa na republičkom, pokrajinskom ili lokalnom nivou. U toku postupka procenjuje se i uticaj predloženog projekta na životnu sredinu. Za neke projekte je neophodno da investitor izradi posebnu studiju, dok za druge nadležni organ odlučuje da li je tako nešto potrebno i može utvrditi minimalne uslove zaštite životne sredine. U svakom slučaju, neophodan uslov za dobijanje dozvole za predloženi projekat jeste da se sagledaju svi značajni uticaji kako bi se na osnovu toga dalje odlučivalo o predloženom projektu. Da bi se tako nešto postiglo, nadležnom organu su neophodne informacije. Putem njih, nadležni organ može tokom odlučivanja o predloženom projektu da proceni koje sve uticaje projekat može imati po životnu sredinu i samog čoveka. Postoje nezavisni stručnjaci za pojedine projekte koji mogu da daju savete. Međutim, postoji još jedan izvor informacija koji dolazi od samih građana i ekoloških organizacija. Njihovo učešće je od posebne važnosti. Zašto? Pre svega, čak i ako ne poseduje stručna znanja, javnost poseduje lokalna znanja o određenom prostoru, prirodi i stanovništvu utemeljenom na životnom iskustvu. Ovakvi praktični lokalni podaci su neprocenjivi, jer na osnovu njih donosilac odluka može neposredno da sagleda moguće uticaje razvojnog projekta. Drugo, povećano učešće javnosti omogućava nadzor nad samim postupkom, čime se smanjuje opasnost od koruptivnih radnji putem kojih projekat može da se realizuje bez sagledavanja i uzimanja u obzir svih štetnih efekata. Konačno, povećano učešće građana i građanki u postupku dovodi do veće društvene prihvatljivosti predloženog projekta u lokalnoj i široj zajednici, pogotovo ako se njihovo mišljenje pažljivo sasluša i uzme u obzir. Stoga, na osnovu prethodnih istraživanja, doprinosa investitora, mišljenja stručnjaka i učešća javnosti, nadležni organ ima pristup svim relevantnim informacijama na osnovu kojih može da donese najbolju odluku o predloženom projektu. U slučaju da projekat dobije dozvolu, povećavaju se šanse da se pozitivni efekti iskoriste, a negativni umanje ili otklone, jer će nadležni organ na osnovu raspoloživih informacija moći da preporuči odgovarajuće mere zaštite životne sredine. Osim procene uticaja razvojnih projekata, također postoji i procena uticaja strateških dokumenata koji uređuju prostorno planiranje i ukupni razvoj zemlje. Srbija ovaj postupak reguliše Zakonom o strateškoj proceni uticaja, a Evropska unija Direktivom o strateškoj proceni uticaja na životnu sredinu. Građani također mogu da učestvuju u strateškoj proceni uticaja. Treba stoga istaći da građani i građanke u celokupnom procesu imaju ključni značaj, jer od njih zavisi i kvalitet procene uticaja. Aktivnim učešćem javnosti poboljšava se rad javne uprave i povećava šansa da Srbija postane punopravni član Evropske unije. Ako se uspešno izvrši procena uticaja predloženih projekata i strateških dokumenata, obezbeđuje se očuvanje prirode, zdravlja i ograničenih resursa, a time i dugoročni boljitak naše zemlje i lokalnih zajednica. Stoga je poruka građanima jasna. Uzmite učešće u proceni uticaja na životnu sredinu. Mislite, delajte i utičite.